Ovo danas je bila vežba, združena vežba, zato što su naši prijatelji iz Grčke došli i obučili nas jedan deo, to osnovne principe spašavanja na nivou svetske organizacije dobrovoljaca koji spašavaju. Preneli su nam njihova znanja, njihove veštine i pomogli nam da zajedno uradimo ovu vežbu da bi se predstavili u punom svetu. Svi od nas imamo porodici, svi radimo. Ako se desi neka akcidentna situacija, zovemo se svi, ko je slobodan, on će doći. Svako ima neko iskustvo iz pre osnivanja ovog tima, ima neko iskustvo iz spašavanja. Svako se bavi sportom, radimo razne opasne stvari, tako da smo dolazili u susret sa raznim situacijama gde je bilo potrebno neko predznanje i znanje da bi se delovalo pravilno. Svi smo profesionalci u svojim branšama. Da, svi smo profesionalci u svojim branšama. Da se to primenimo u timu. Da budemo zajednički. Lakše kad imate tim i možete da skupite sve to pojedinosti koje ljudi posjeduju veštine, da se primeni u jednom timu, lakše se spašavaju životi i bolji je timski rad nego pojedinačni rad, naravno uvek.